anđeoska vrata. Lako. Za još jednog brata tužnog srca, zbog žene što voli. Šta bi ovo? Slađe totalno. Da se voli. Za sada ništa još. Sad imaju drugu. Pa da. Ne moraju da biti sad na prvoj. A ne mora? Ne, ne, ne. Ja sam kako ti je sad u ovim gradovima, da zovu leta i zime moje ime. Ovde sve po starom baš, poručim nekuma znaš, ej pa mi odluta pogled u daljine. Koga si sanjala, hej Duljo, to zore čekala, hej Duljo, koga si ljubila, Duljo snom. Evo ga, gusanac je dao. Se sneža. Nuka tu ne griba, i želju jedina da osvaneš u soru. Čekali su zadnje, nema pilišta, da ne dalje. Hvala lepo. Bravo, prošao si dalje, ali ti si to već sam zaključio. Lepo, dvojio, Bog. Lepo, dvojio, Bog. Lepo, dvojio, Bog. Lepo, dvojio, Bog. A potpuno različito. Korektno je od dvoja. Intonira fino, da. Ima i drive, ima svašta nešto. Svaka čast. Napeto je bilo, a? Je vam lakše sada, gospođe? Odlično je sada. Pa neće čuti možda da priča. Dakle mi je posao. Ja. Tako da. Ne vredi, moram da pričam, zaradim ove. E, zdravo. E, dobro, dobro, malo si se izborio, borio, borio. Baš si se. Jo, kako si se ti. Oni su već pomislili da ti da nećeš proći. Dobre. E, znaš, gdje su pomislili da nećeš proći? Ja sam isto isto. Što? Ne znam, nema tastera, nema tastera. Dobre. No. I? Kao da, ne znam. Kaže, majke, meni prvo se čuti, dobro je. Moram pričam, ali sad da radim. Ništa, pripremi se za baraš. Hoću. Uvati vazduha, znamo da si preklađen, ali sada radim, ima ih još takvih. Šta je to?